Marko, dobro je. Prva trening utakmice. Zadaci su bili jasni da se vidi koliko može se trči, naporni treninzi. I uopšte dosta trčalo, ima dosta mladih igrača. Šta je bio pre svega? Šta si očekivao? Šta si video u odnosu na ono što si želeo da vidiš? Dobro, upravo to. Dobro je to bilo u većem delu utakmice. Možda jedno zadnjih 15-20 minuta, jedan pad. Ali cijelo prvo polovreme smo kontrolisali me da su oni imali jednu prečku, ali generalno smo kontrolisali i dobro trčali. To je pre svega, hteli smo da vidimo koliko u tom delu možemo. Imali kontrolu, kažem, utakmice, par nekih izglednih situacija. Moram pre svega da čestim ekipi Jagodine, jedna mlada, poletna, dosta organizovana ekipa i vidi se da fino rade i da imaju neku ideju. Mi smo bili onako dobro iz jednog jakog grada juče sigurno i preključe i eto, mogu da budem zadovoljan. Imali smo možda mali tajpek da nas pogodi loptu u ruku, ali generalno bavimo sad mnogo rezultatom, on generalno nije bitan, bitno je nismo izgubili. Videli smo šta pojedinci mogu, imat ćemo još par treninga, onda opet u Vučicu u subotu da još kompletiramo sliku o nekim igračima, ali generalno solidan jedan utisak za početak. Ti si rasporedio ove starije i u prvoj ekipi, u drugoj ekipi, po redosledu, ne bih rekao koja je prva, koja je druga. A ne, nije bilo stvarno te podele, nego smo eto, probali da neki balans napravimo. Mada smo bolje, moramo reći, izgledali u prvom poluvremenu, jako smo ovom drugom dali gol, ali dobro, dosta mladih igrača, dosta tu imamo mladinaca, dosta nekih momaka koji mali koji je prvi put danas ovdje s nama. Mislim, ne treba i ne može se tu očekivati neki kvalitet igre specijalan, ali ono što smo negdje trebali da vidimo, smo otprilike vidjeli, tako da možemo biti zadovoljni. Prvi put smo i na glavnom terenu, jeste i toga malo ima, ali sve u svemu mislim da je jedna korektna prva. Kako je bilo, sve ide bolje i bolje. Biće dobro.